Mislim da najbolji rezultat rada svake vlade jeste u stvari nivo robne razmene koje određena vlada ima sa drugom državom. I mi danas kad govorimo o odnosima Srbije i Bugarske, onda možemo da kažemo da u poslednjih nekoliko godina obim robne razmene raste i da je on sada najviši nego ikada, odnosno iznosi 1 milijardu evra. Složili smo se, moj kolega i ja, da to nije dovoljno i da mogućnosti koje postoje i sa srpske i sa bugarske strane su takve da taj obim razmene sigurno može u narednih 5 godina da se poveća na preko 3 milijarde. Ovo ne govore političari, ovo govore ljudi koji imaju iskustva iz razgovora sa razvojnim agencijama, sa biznismenima, sa privrednicima, na kraju krajeva kao jedan od rezultata, odnosno kao jedan od zaključaka ovog biznis foruma. Mislim da je veoma važno što smo se danas svi okupili. Mislim da nije moguće pričati o razvoju ukoliko nismo povezani, dakle, kroz gradove, privrednu komoru koja je ta koja praktično objedinjuje sve privrednike i nas kao države koje stvaraju praktično uslove da se biznis izvodi. Država ne izvodi biznis, država stvara uslove da biznismeni mogu da rade. I čini mi se da ovo jeste pravi način, na kraju krajeva rezultati to pokazuju. Ono što, o čemu smo razgovarali, moj kolega i ja na sastanku, jesu zaista konkretne stvari, baš kao što je i on rekao, tiču se pre svega ubrzanja protoka robe i ljudi na granici između Srbije i Bugarske. To je veoma važno, jednako važno kao svaki kilometar puta koji ćemo napraviti ili svaki kilometar pruge koji ćemo modernizovati. Za konkurentnost jedne privrede nema važnije stvari nego da roba ne stoji na granici. Zajednički smo se dogovorili da ćemo se tome posvetiti, kao što smo se takođe dogovorili da ćemo se posvetiti maksimalno upravo ekonomiji i rastu ekonomskih odnosno robne razmene između Srbije i Bugarske. Tako da mi je posebna čast i zadovoljstvo da smo danas bili u Nišu. Vrlo brzo, naredne nedelje, moj kolega će dobiti zvaničan poziv iz Beograda, da se sretnemo i u Beogradu, da vidimo šta možemo još detaljnije da radimo po ovim pitanjima. Ne tiče se ovo samo, naši razgovori se ne tiču samo, dakle, stajanja robe i putnika na granici. Mi smo danas razgovarali o razmeni iskustava, jer je želja Srbije da bude deo master plana, LNG master plana Evropske unije vezano za luke, veliko iskustvo sa bugarske strane koje možemo prosto da i mi koristimo i tako razvijamo i našu lučku infrastrukturu od Apatina pa nadalje. Tako da hvala još jedan put na sastanku i verujem da ćemo se brzo vidjeti u Beogradu.